Mogu bi da promenim samo naziv streama. Pozdrav drugari, znači ovdje mali Đole. Da, iz Tika Clash Royale, pa ekstra. Hvala, pa ekstra. To ću da promenim kad se video bude završio. I bude u vidu klipa. Evo ću da promenim tu sliku koja je bila juče. E sad, znači, ajde malo Brawl Stars. To je to, sve regularno. Dobro, to je to. E, još samo nešto. Da ja to proverim. Jedan, dva, jedan, dva. To je to. E, sada čekamo jednog dečkića. U stvari dvojicu njih. I tu je debeli gamer, Kiki. Profesionalizam, ovaj mu je srednje ime. Drugo ime. Da vidimo Dani, da pošaljemo i Daniju. I to je to, znači družina je na okupu. I možemo da igramo, ajde ovo, a ne može. Šta se ovdje događa? Aha, Kiki je ovaj kreator. Čekaj bre. Diga je sad Kiki, jao Kiki nesrećo. Ne znam di ga je Kiki. Ajde idemo prvo ovaj. E pa to, ajde. Ja ću znači lap prima kao po običaju. Možda vam ličim na čkalju ili sam lud za medalju, he. Al bacam neke rime, ali to sam pokupio od Shoneta. I to je to, znači krećemo u taj game. Punjamo se polako, znači idemo kroz te livade. Ja sam ušao u neki kukuruz i ima da izbijem ovog malog.
I to je to. Reši. Op, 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 op. A ovo nisam vidio ovog. Aj sad ovo. Opa. Ubiše me bato. Mučki u stomak. Gledaj šta su nagrnuli na mene, džubrad jedna. Ajmo dečkići, idemo, znači samo jako, nema predaje, nema predaje. O bre, ruši bre, ruši. Tako se bre to radi bre. Dođi bre, dođi vamo. Jo, jo. I rešeni. Za malo. Znači mora da se uozbiljimo malo. A u 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Htio sam da iskoristim ovo moje, ovu moju mađiju, ali nisam uspio. Ništa, u prvom gejmu se nismo baš nešto proslavili. To ne znači da će drugi da bude ovo isti. Znači sad vidjeli smo kako ko igra. I da pokušamo nekako da se ukomponujemo. Podmač bato, podmač! Gdje ćeš? Neće da može, prijatelju moj, đavo te odneo. Lala, lala, ubiše me, braću, ubiše me. I vajla, primo, lada što se razbacao, sad ćeš ideš pod mač, tebrice moj, dođi, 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 jao, jao. Braćo, mora da imamo neku taktiku. Znači, taktika nam je loša. Gde si pošao, be ćobra? E sada, znači, ovaj bizon je pomeren ka napred. To znači da su nam velike šanse da ga rešimo. Idemo bre, idemo, reši bre tu bitangu malu bre. Op, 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 op. I beži, beži la primo, beži. Takva iskusna igra, dame i gospođe. Da li je ovo moguće? I to je to, znači 14 komada, vrlo lagano, tebrice, vrlo lagano. Start token. Idemo dalje, idemo dalje u taj game. Neću da se prišunjem tamo gore. I to je to. Sad ih čekam. Sad će mi da krenu na gore i šta se događa? Događa se to da mora da padnu.
Moram vidjeti La Prima da padne, jao jao jao. Teška priča, prijatelji moji. Very dangerous situation. We don't have many options. I La Primo! Dođi ovamo bre. I kako me pogodi. A Lalive Vijera. Evo ga, La Primo. Dođi. To lutko. Opet me pogodi. Kako džube. Dođi La Primo. Dođi. I ovaj umire. I to je to. Beži, jao. To je to. Ovdje La Primo kritičan je. Braćo. Šta se ovdje desilo? Dobra, tebra. Very dangerous. I yes. Ćao, zdravo. Za sada znači dve pobeđene. Ekstra nam ide. Vrlo sam zadovoljan. Ja se prišunjam malo gore. I da napadnem naravno. To je to. Dođi La Primo, dođi. Ti si moj brat. Opa, malo internet zeza. Au, šta sam ja uradio sad? I ruši, bato, ruši! Gledaj, La Primo, beži bre, džubre jedno od mene bre, beži bre, alo sine. Nisam ja taj koga tražiš, ej, beži bre od mene, lale, kako od džubre. Ološ jedan. Nemamo nikakve šanse ovdje nemamo nikakve šanse. Izginu smo. Sad ćemo da igramo dalje. Može ovo? Može. Idemo znači vrlo lagano i oslobođeno. Op. To je to. Bomba. Malo da se nahilujem. Gledaj ovaj, bizon. Pa gdje si me pošao, sine?
Sine moj, voli tebe tatu tvoj. Gde si pošle, sinkove moj? Lili, ubiš me, bato. Bravo. I bam. I jo. Dobro igraju ovi dečkići. A i mene zeza internet. Jao, zašto bre, zašto? Ne mogu, znači dvojica kad krenu na jednog. Moramo malo taktički da ga odigramo. Taktika nam je mnogo loša, dečkići. Ali dobro, ajde, ovo je prva. Sad ćemo da odigramo još jednu čistu da opravdamo očekivanja. Šta se dešava sa Kikijem? Ajde ja da otvorim ove zezancije. Ove cegire metalne. Ajmo, Kiki, nesrećo. Ništa, idemo ovako. Moramo malo bolje da odigramo ovo. Sada ću da krenemo napad. Beži, beži, La Primo, beži, jao, nesrećo, jedna mala. I uspeo sam da pobegnem, bravo za mene. Hajde, čuvajte me. To je to. Op, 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 op. Bravo, bravo. Odličan game, odličan. To, to, e sad to, privuci ga, e to je to, bravo. Bravo, legendo. Odlična strategija, bravo. Bravo, Dani. Bravo.
Bomba, braćo, bomba. Odlično smo odigrali sad. Odlično, bravo. Vrlo sam zadovoljan. A to smo se susreli i ja nisam ni video onog brawlera. Evo, znači vrlo, vrlo lagano i oslobađajuće. Opa, bato, dođi na pesnicu, to lutko. Op, kako me pogodi. To je to, bravo. Moram malo da se uštekam. To je to, bomba. Braćo. Za malo. Ovi su bili stvarno jaki. Ubiše nas. Ajmo shut down. Nema da li ima ovdje nešto, nema ništa. Ček, ima vam. To, dođi. Privuci ga prema meni, ja. Dođi sad. I jo. Braćo. Braćo, ovi su pa sad mnogo jasni. Ja ću na ovog slabijeg. Op. Da izlete ovaj robot je. Yeah.
Dva puta sam umro. Kako sam ja nesrećan. E to sad kad bi on privukao... Da, ček i tu i. Bravo. Dođi vamo. Ijo. Ajmo opet, još jedno. To, dođi, nemoj ti lebas, dođi vamo, to lutko. Nita, gotova si, Nita! Op. Dobre. Bravo, Dani, bravo. Jej! Neću znači da idem ovdje. Da se čisto onako da napravimo neki krug, da se prošetamo malo kroz ovo polje. Kroz ovu njivu, livadu. I evo ga tu jedan. Šta se ovdje izrešavalo, braćo? Da, Dani ima odlično kretanje, bravo Dani. To je fazon, zato što vi pucaju samo pravo. Bitno je da se ide upravno na to pucanje. Op. Znači, samo jedan put je pukao. I uništio. Demoliramo.
Ekstra baki što gledaš live. Pošto mnogo znači kad se ovako dogovaramo, znaš, uživo. To dosta znači. Internet me nešto zezda. Vrlo je robot, jao! Beži od tebi tangi. Jao! Braću! Ubišem. Koliko smo izdominirali ovu partiju, znači nema greške. Dani provjerava buševe, da li tu ima nekog. Op, op, dođemo i... Da ih neko privučemo da dođu ovdje. I onda ja da ih nagazim i to je to. Ali opet, slabi smo u odnosu na njih, da. I to smo mnogo slabi. Bravo. Možeš njega, Dani, možeš. To je to, bravo. Da moguće ovaj robot ovo džubre. I Dani 1-1. Ali robot ga juri, lele. Kakva da je sreća na terenu. I ja ću doživim sad, i onda ću da umrem, verovatno. Za malo. Lopoko je tu, dođi Lopoko, srce moje. Možda ih rešiš, Dani, to je to. I ovo, la prima. I jao. Za malo.
Dobro, u suštini nismo loši, ono. Imamo par pobeđene. Uopšte to nije loše. Op, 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 nagaziše me bato. Op, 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 beži la primo, beži, lele, doće me juri robot na svu nesreću. Beži bre, RoboCup 1 bre. Gledaj, još mi se internet na sve ovo. Beži bre. Nađi sebi neku tako visoku bre, sreća nijedna, liv. I sad dalje, pokupite mi gemove ustava s vaša bre. Bezobrazna, bezobrazluk i nevaspitanje bre. Jeste vidjeli šta, je šta su uradili džubrad jedna, mangupse. Ja ubio robote i na kraju su pokupili ove. Ova zelena čuda. I opet sam sirotinja. Kako je džubrad. Ne, može, mnogo sam slab. Nema šanse. Da mi ako uspiješ nekako da ih privučeš prema meni. A, internet se zabagovao, to je to. Izginuo se. Ali pobedili bi zato što da mi internet nije zezo sad pobedili. Vrlo lagano. I oslobođen. I to je to, a? Da. Oj. Pa da, internet konekcija me nešto zeza. I to je to, drugari, od današnjeg streama. Ovaj video će sad izađe, ne znam, u toku dana u vidu klipa. I tako da možete da gledate i da uživate u njemu. I naravno, znači, subscribeujte se, bacite neki komentar, lajkujte. I vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav!